Ja sam Nebojša Korać, sekretar Narodne partije. Vi gledate Lufting. Retke su prilike kada u našoj emisiji intervjuišemo ljude koji se bave politikom. Ali sa nama, ovog puta, gost, jedan ovako mlađi čovek, da kažemo, na jednoj lepoj funkciji ispred jedne, pa da kažemo, nove, mlade partije. Šta je vas prosto navelo da se bavite politikom? Ja sam nekako i profesionalno bio prozvan, jer sam završio Fakultet političkih nauka. Dugo sam živeo u Kanadi, preko 12 godina tamo sam završio fakultet i nekako sam obećao i sam sebi da ću to što sam naučio tamo pokušati da sprovedem ovde. Reci mi razlike u studiranju na političkim naukama tamo u Kanadi i ovde. Koje su to razlike? Ne bih mogao sada da nešto specifično kažem, zato što nisam dovoljno upoznat, pogotovo ako pričamo o političkim naukama u ovom trenutku na našim univerzitetima, ali se sećam trenutaka kada sam ja počinjao da studiram u Kanadi i programa kakvi su bili ovde. Još uvek smo imali socijalizam, komunizam, Marksa i Engelsa i društvo, sve se to promenilo vremenom, ali u to vreme, početkom 90. godina, ukoliko je neko želeo time da se bavi, bilo je jako teško doći do pravih knjiga, doći do literature i baviti se na adekvatan akademski način tom oblašću. Pa šta je to što Narodna partija može ponuditi mladim ljudima? Pa sviđa mi se što ste prepoznali. Narodna partija je jedna od najmlađih političkih organizacija u Srbiji, registrovana prvi put u oktobru 2008. godine, onda uspešno preregistrovana 2009. I pokušavamo da uspostavimo neki novi način vođenja politikom. Zaista sam presrećen što smo jedna od onih stranaka, može da se kaže, sirotinski. Iza nas ne stoji niko od tajkuna, nikome ništa nismo dužni i jedva čekamo trenutak kada ćemo odgovorno da preuzmemo vlast u ovoj državi i da pokažemo šta i na koji način možemo da uradimo. Te neke ideje se mogu prepoznati u onome što se u Novom Sadu dešavalo iz 2004. do 2008. godine, a što se mladih ljudi tiče, preduzimamo brojne akcije u svim odborima u Srbiji kako bismo pokazali ljudima da politika nije nešto ružno, da je to jedna čestita obaveza praktično svakog od nas da se potrudi da zajednica u kojoj živi funkcioniše na bolji način. Ključne tačke programa Narodne partije jesu očuvanje tradicije sa jedne strane i sa druge strane budućnost u porodici evropskih naroda. Tu konflikta zaista nema, jer i Evropska unija i ceo evropski kontinent je sazidan na tome da svako sačuva svoje osobenosti. Dakle, to što smo iz Srbije, to što imamo nošnje kakve imamo, jezik kojim pričamo, kulturu kojom se ponosimo, samo može da nam pomogne da se lakše uklopimo u porodicu evropskih naroda. Mladi to treba da prepoznaju. Na neki način su bili osuđeni. U protekle dve decenije jako je malo naših studenata odlazilo van granica zemlje i nisu imali priliku da vide kako to funkcioniše u nekim drugim zemljama. Naprimer, znam da studenti u Evropi kroz raznorazne programe razmene tokom studiranja, makar jednu godinu fakulteta, provedu u drugoj zemlji. To je cilj, to je nešto što želimo da ostvarimo i ovde. Jer neko ko završi fakultet, ukoliko ne provede godinu dana u nekoj drugoj sredini i ne nauči nešto specifično za drugi narod, za drugu kulturu, neće imati kompletnu i potpunu sliku i neće biti u mogućnosti da kod svoje kuće odradi posao kako treba. Što će nas zadržati u našim gradovima, da nakon studiranja se mi vratimo u naš grad i nastavimo da radimo, a prosto za sad još uvijek nema neke perspektive. Šta je to što nam vi savjetujete da izdržimo, gde bi li došli do nekog boljeg sutra? Pa bez vere, ljubavi i nade se ne može. Vera mora da postoji da će sutra biti bolje. Ovo zaista znam da zvuči kao fraza već milion puta izrečena, ali vere moramo da imamo. Ja sam se iz Toronta, iz Kanade, vratio u svoj rodni Novi Sad. Verujem da i neko ko završi fakultet u Beogradu može da se vrati u Kraljevo, ali moramo zaista zajednički da obezbedimo uslove za te mlade ljude da se ne vraćaju kod roditelja u stanove i kuće i da ne žive od penzije baba i deda, nego da im omogućimo da dođu do svog posla, do svog dinara, da zasnivaju porodicu i da guraju dalje. To su upravo, ova akcija danas održana u Sava centru, upravo to ima za cilj. Vratiti pare lokalnim samoupravama kako bi mogle da sprovode upravo takve programe.
te neke ideje se mogu prepoznati u onome što se u Novom Sadu dešavalo iz 2004. do 2008. godine, a što se mladih ljudi tiče, preduzimamo brojne akcije u svim odborima u Srbiji kako bismo pokazali ljudima da politika nije nešto ružno, da je to jedna čestita obaveza praktično svakog od nas da se potrudi da zajednica u kojoj živi funkcioniše na bolji način.